Od brojnih gradskih dešavanja gde su bile prisutne i naše kamere do jednog povratka na muzičku scenu o kojem se priča. Sve je spremno za današnji premijerni izveštaj. Ja sad idem, moja ljubavi, ja sad idem gde su mirisni. Nakon duže diskografske pauze, pop pevačica Zorana Pavić nedavno je promovisala svoj novi singl Čekaću te gore. Sudeći po reakcijama, publika je nikada nije zaboravila, ali se njoj dešavalo da povremeno zaboravi tekst svoje pesme. Dešavalo mi se da zaboravim tekst svoje pesme. Nego pevam prvu strofu ponovo i sećam se da su mi momci iz benda rekli ajde kad su dve strofe, ali kad su tri, malo je mnogo da bude ista. Gde je more, gde me nećeš voleti. Kako ono kaže, nije majka što se kocko, nego što se vadio. Kad ja nešto tako bupnem i onda krenem da se vadim, ja samo tonem dublje i dublje. Njena muzička karijera postala je bogatija za novu numeru, a nas je zanimalo da li je pevačica nekada poželjela da pravo bogatstvo stekne zahvaljujući igrama na sreću. Bože, dozvoli, ono kao, omogući mi da dobijem sedmicu na loto, kao kupi listić. A sad kraju šala, ja... Jedan put sam to kao probala, uopšte ne mislim da ja na foru nešto mogu da dobijem pare. Ja moram tako žestoko da se pomučim da bi zaradila, ali zaista, prosto je to neka karma. Život, život, život je kazino. Sa mojom rođenom sestrom, televizor, mi se tu nešto muvamo i loto. I ja, znači naravno nisam igrala, ono, broj se da, pre nego što izvuče žena, ja kažem broj 17, ona kaže broj 17. Broj 9, ali idem po kući ili broj 9. Da li veruješ da sam 6 brojeva pogodila, naravno ne odigranih, i onda mi je sestra tamo rekla, nemoj da si sedmicu izgovorila, bacit ću te se sprata. U smislu sedmi broj nisam rekla. Aktualna situacija prouzrokovana virusom COVID-19 pevačicu je uplašila zbog poslovnih poduhvata koje je prethodno planirala. Znaš kao sad ne odem u inostranstvo zbog virusa, a sad izlazim iz Pinka i lupim je neka greda mi. I frf, nemam. Ja se nadam, s obzirom da zemlja u kojoj bi trebala da snimim spot sa Čekaću te gore, i to zahvaljujući prijateljima, je jedna zemlja u kojoj stvarno niko do sad nije snimao. I mi smo trebali da idemo tamo 19. marta. I sad su zatvorene granice. Neću da otkrijem da bude iznenađenje, lepo iznenađenje. Ja se Bogu molim da granice budu otvorene, kažu da turiste nešto 14 dana u karantinu. Samo bi mi to u životu falilo. Kao ne dobijem loto, ali dobijem virus. Sigurni smo da će do našeg sledećeg susreta novi spot za numeru Čekaću te gore ugledati svetlost dana.